ljudi, danas ćemo igrati Minecraft Survival, ali na drugom serveru. Jer na Viterboscraftu malo previše nas napadaju i malo laga. Pa smo mi krenuli na drugi. Aleksa nije bio tu, pa smo htjeli u isto vrijeme da snimamo. Da. Tako, Aleksa. Da. I mi smo išli i našli smo ovdje. Ovo je moja prva epizoda. Da, njegova prva epizoda na njegovom kanalu, posjetite ga. U deskripciji će biti link od njegovog kanala. Jeste. Ajde, zapame. Gdje ćemo kuću? Hoćemo još da idemo. Ajde da iskopamo sav ovaj ugao. Aha, okej. I ja ću. Evo, ovaj napitak je, sad ćemo da vam kažemo što je Kitos. Ovo, sve ovo i ja. Ovo sve ostalo, ja i Luka smo ubili zombije jednog kostura. Jel' tako, Luka? Da. I tako, on sad, taj Luka, isto igra s nama. On je sad presrećan što snima s nama. Da. Tako, Luka? Ljudi, hoćemo možda na najvišim planinama, zajebavam se glupo. Može. Glupo, znate zašto, ne možemo ništa da gradimo. Evo je ravnica, evo ih ravnice, obične šume. Dobro je pa je creeper isključen. A ovdje može se, ja ću pokupim ovo drvo sad. Kokoške sam pronašao. Stvarno? Da, evo je jedna na Aj, sad drvetu. ću dođem do tebe. Gdje dođe, evo ja sam odmah otišao preko planina. Imamo ovce da vam A kažem. imamo besplatnu regeneraciju. Kako to cool? Kit, souls. A beše... nema. Nema kit, nema. Mi ćemo negdje oko 5. epizodi da napravimo F. Da, otprilike tako. Nećemo odmah, prvo ćemo da krenemo znači klasički preživljavanje. Evo ja sam na nekoj ravnici. Okej, ja evo baš Ima vidim dosta baš ovaca. šumu i ja vidim šumu, pa tako da idem malo da obrstim drveće. Ajde, hoćeš da se TP od mene ili? Kako god. Moraš ovo da vidiš, Šta? Pazite ovo. Lava. TP se da vidiš samo. Robin. Ja neću da kažem naravno svojim. Šalim se, ja sam htjela sasvim da se. Ali neću ja da snimam sa vama. Ubija me kostur, Luka ubij ga, molim te, onog kostura manjina. Ja sam gubio. Beži bre Luka da te ne ubiju. Gledaj gdje stoji kokoška. Ona je najbolja. Ćao drago koko. Znate šta, mi igramo na Viterboscraftu i mi kod lave i jedan lik, neki, ne znam ko, i Nikola pita ko će da, mi našli ovcu usred pećine i neki, ne znam ko je igrao s nama i on je ubije. Ja se naljutim na njega i Nikola pita ko će u lavu i ja kažem on i udarim ga i on poleti i upadne u lavu. Dakle, samo nas trojica ćemo snimati. Ne posjećujte Palatoj kanal. Vidjet ćemo da li će Nikola s nama, znači nešto se naljutio. Da, naljutio se na nas zato što se Aleksa smijao njegovom bratu što je crkao. Aleksinom bratu, ne Nikolinom. A ja sam odmah tu, brate, bio. Evo ih ovdje ravnice, dođite vamo. Čekaj, ubijemo glupu pauka da dobije malo mreže, a ništa nisam dobio. Nema veze, aj sad ću vas naći, na brzini. Ja sam tamo kod onih kokoški kod lave. Naš sam Daxtera. Ja sam kod lave. I vidim i te. Ajde, da obrstimo drveće. Vi ste prošli ravnice, evo ih ovdje. Vamo su ravnice. Znači svaki video će da mi traje 10 minuta. Da, sad prošlo 4 minuta. Samo mi ti Aleksa javljaj.
Znači, sad je baš kasno, mi smo ono prva scena. Kupi zombi, jao. Ubijem bre, tri srca imam. Da se mora... Aleksa, TP se do mene da nam napraviš kuću. Ne do njega, lele. Do pogrešnog sam se TP. Znači, bit će i na Viterbascraftu, ali nećemo. Ipak, ja neću ubaciti Viterbascraft, ne igra mi se nešto. Ni meni. I tako, znači svaki video će trajati. Kaj sam... Sam ovdje našao selo, neko nešto pravi. Selo si našao? Gde? Aj se opet teleportam do tebe, mrtav sam si. Čekaj, tražim selo. Mama, čekaj par minuta. Čekaj. Aj, skupit ću ovo. Takser TP accept. Bili sve seljaki i... TP accept, Daxter. Eto, ubili sve seljaki i uzeli stvari. Možemo da napravimo jedan ovi kući da živimo. Imam... Tri šteka i 28 dasaka. Upljačkani seljaci, šteta. O, brate, ovo je kulio. Begajmo mi odavde, neću jer da se... Dosadno, brate. Može samo da napravimo kuću na ravnici, ali šta? Gdje si Aleksa, TP Aleksa? Izvinite ljudi što se stalno portamo. Pa dobro, moramo... Mi smo ipak početnici na ovom Da, serveru. drugačije ne može. Aleksa, aj počne napraviš ovdje kuću. Može, ajde tu. Manja je 48 dreta. Pa dok ja da već pravim majinu. Ovako. Će biti... Ajde, Znači ljudi snimat ću i survival, ali bolje mi na sebe. Trošim ovaj mač. Biće i Hunger Gamesa svega, ali nemam ja tako puno vremena. Ni ja također isto. Dakle, Znači, ljudi... ja ću da izbacim klip otprilike možda... Ne znam. Vidjet ću. Da nasti svaka... Ovo je tek prvi... Našla sam metal. Stvarno. Da, evo ga ovdje. Ovo je tek prvi video i... Prvi Aleksi. Ovo pokupim. Ma još metala ne. Izvinite ljudi ako se ne vidi. Još što ja ne napravim baklje. A meni ne treba se odbaviti. Ja imam stek i 32. Znači, najverovatnije Nikola neće igrati sa mnom. Pa vidjet ćemo za sad, nešto se ne ljutio, ne znam šta mu je. On se ljuti za svaku sitnicu. Ali dobro, takav je. Mi sad ne može ga popravimo. Da. Bula otišao na kopanje, vidim. Tako. Ja, čekaj. Ne, rudnik mami. Tako. Ne, ja neću da snimam kako majna. Lupa mi je. Ja ću da snimam, ali ako mi ne veruju, naravno, da sam našla dijamante, ja ću da im slikam to. Dijamante, znači moramo slikati. Da, Čitove naravno nećemo koristiti, malo je ružno puđava. samo dijamante će da slikamo, više ništa, jel? Sigurno će da nam veruju da smo našli pored dijamanta i ovo ostalo. Čekaj malo, tu će vrata da budu. Tako. Čekajte. Ne, pa šta rašturaš? Jel vam se, hoćete ovako, gle. Tu, ne. Čekaj da vidim kako izgleda. Čekaj, samo gledaj. Može. Odlično. A na svakim ćoškovima? Ne, gle, skroz. Na svakim ćoškovima i dole, jel tako?
Ne, gledaj što je. Aha, tako. Eto, Čekaj, sorry.